bio, luftać ostao. Ne mogu bre više ni da ga gledam, ni da ga slušam. Što si bre tato takav bre tato bre? Saslušaj moju ideju pa onda donosi svoj sud o tome. Sećaš li se ti kad je ovde došao Boža Čerke sa onim Niđom Stokićem i donono crno žensko prase, malo rešpečeno što smo ga u slast pojeli? Jesmo li ga pojeli? I ješ. I šta je bilo? Jao, čale, kako vez ima prase bre s pogonom na kamion, šta pričaš? Jezda mi je sin, ali s njim je gotovo. Treba zvati lekara. Pa je, čekaj. Pijuknu. Jare, ja... Čenuo? Ja moram da idem da tražim čamac. Pa dobro, pa evo, samo da završim bre, brate. Pa kratka je priča. Završim, brate. Samo sam jednu rečenicu rekao. Ajde, ajde. Vrlo je važno to prase u vezi sa pogonom za kamion. Jer sa Božom Čerkezom je onda došla i pokojnog Bingulca žena. A ta Bingulčeva žena je imala ujku u Saovićima selu kod Kuršumlije. A taj njen ujka nije uopšte imao mušku decu kao potomke. Jel nije imao? Nije. I šta sad? Pa sad ništa. Pa ja to kažem ništa. Ja moram da nađem mlađu, bre. Pa znam, ali sad se pojavljuje Niđa Kozić, šef biljne apoteke iz Neresnice. Ja. A ono opkoljena starom bukovom šumom, u tome leži zec. Eto. Sad upleti zec. Čale bre, ajde pređi malo na kamion, nemoj da daviš. Pa evo prazim, ali vi mi ne date. A to je užasno prosta i jednostavna stvar. Ali vi me toliko zapetljavate i stalo nešto ubacujete i mutite da ja uopšte ne mogu da dođem do reči. Kume, osposobio sam ti kamion i vozit ću ti. To sam obećao. Ali ja ovo više ne mogu da izdržim, bre, paš ću u nesvesto. Onda sedi. Dobro, ajde, evo sedim i... I šta sad? Ajde. I pustite me da govori. Govori? Ta Bingulčeva žena je trebala da se uda za Stevu Sretenovića. Međutim, Steva Sretenović nije hteo da se ženi. Nego je uzeo Boža Čerkez. E onda sa Stevom Sretenovića treba potpuno zaboraviti. On više ne postoji. Nijako. Uvodo i ja. Ide, moram da idem. Pa znam, ali nisam završio, paju. Pa šta me stičeš, tu nisam završio, brate. Završi. Pa ajde. Sedi pa da završim, brate. Evo za čas sam gotov. Ovo mi je druga rečenica kako govorim. Dobro. E ona se uda za Božu Čerkeza. Naleteo, uzeo je, nema para, došao kod mene i kaže, molim te, Jare, da li bih hteo da mi potpišeš jednu menicu da dignemo nameštaj? Menica je velika. Bingule. Da bome, ne od njegove žene. Odnosno, da, ona je bila njegova žena. No. Došla da potpišem menicu. Ja potpišem menicu, velika menica. On nije otplaćivo, ja sam moram da otplaćujem. I otplatim celu menicu. Evo sad vam to prvi put kažem, brate. Dobro, kume, po peti put te pitam, u kakvoj je to vezi sa pogonom ovog kamiona? Boža Čerkez, neće li spadne mufljuz? Pozove mi i kaže, Jare, burazeru, otplatio si cijelu menicu, moja žena donela u miraz 3 hektara bukove šume, evo, ja ti dajem to upotrebi onoliko koliko si dao za menicu. A kakva je bukova šuma kad se sipnu iz srcka, kako gori? I nalazi se 200 metra odavde u Božiloj šupi, a? Pa u tome, bre, leži cela stvar što se tiče goreva za kamion, bre. Pa dobro, Ćara, ćeš bukovinom da voziš kamion, bre. Sediš naftu za bukovinom. Jel ga čuješ? Jel ga čuješ kako lup? Jel ga čuješ? Ajde. Mlado zeleno. Čekaj, bre, bu. Čekaj, nije to bez veze. Nije to bez veze što kum priča. I ovako, kume. Nema nafte i kad je ima skupa je, nema benzina, nema plina. Znam šta si mislio. Pa ti si, kume! Pa ti si von Einstein, von Braun, pa ti si genije. Pa genije. Čekaj bre, pa ko je onda lud? Tako je lud bre. Pa se sećaš kako za vreme okupacije, tato, su kamioni išli. Kazan gore, upali švadru sa čega 2 sata da se razgori i samo šibaš. To je bio sau gas. Sau gas? Sau gas. Pa nije sau gas, nije važno. Pa dobro, nije važno. Pa znam kume.